E, braćo moja, prije nego što i počne video, ide jedna kratka reklama od 2 minute, tako da ako smara taj dio, možete da prebacite. Hej, želiš da dobiješ Robuxe potpuno besplatno? E pa posjeti sajt robloxfin.com. Kada uđete na ovaj sajt, treba da povežete vaš Roblox account sa ovim sajtom, a kako to radite, znači odite ovdje Connect account, ovdje bukvalno ukucate vaš username iz Robloxa i to je to, da, ušli ste na sajt. E pa sad ovdje sakupljate poene i kasnije sve te poene pretvarate u pravi Robuxe, međutim ništa tu nije teško, uglavnom ovdje odite i razumiješ, tu vam je način kako da zarađujete sve te poene lagano, znači tako što ispunjajte kvizove, gledate videoklipove, skitate neke igrice itd. Stvarno ima puno načina. Također sad ćete moći da iskoristite moj referral link, znači evo ovaj, razumiješ, nek neko ukca dole u komentar slobodno, znači nema problema nikakvi, ili ću vam možda i ja ostaviti dole u deskripciji, uglavnom nebitno, ovo je moj referral link ako hoće neko da iskoristi, bilo dobro, a ako neće, a jebi ga. Obavezno se joinajte na njihov Discord server klikom ovdje. Kada odete na opciju More, izaće vam ovdje giveaway, učestvujte u njemu, zašto da ne, možete da dobijete 100 poena, znači ja da ništa ne radite, što je realno gledajući lagano, jer ono, nema trenutno puno ljudi koji učestvuju u giveawayu, pa požurte, razumiješ. Imate ovdje i ove kodove, sad ću ja vama da kažem svoj kod, znači ja mislim da je sub 250N3, znači sub 250N3 i dobijate koliko, sad ćemo da vidimo, i dobijate 3 poena. Sad se vi vjerovatno pitate, e pa zaradio sam poene, kako da ih prebacim? E pa tako što odiješ ovdje cash out. Prvu i osnovnu stvar koju bi trebalo da uradite kada odete na cash out jeste da se joinate na ovu grupu koja vam izađe sa strane, ali prije tog naravno ovdje ukucate broj robuxa koji želite da prebacite. Ajde, ja ću recimo pa 200 robuxa da prebacim na svoj account, kliknem ovdje redeem i to je to, joinuo sam se u ovu grupu koja mi je bila preporučena sa one lijeve strane. Imao sam znači 412 robuxa, a sad imam 612. Link za ovaj sajt imat ćete dole u komentarima. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo, braćo moje, Bloxburga epizoda broj 3. Da, dobro ste me čuli, tako da obavezno lajkujte ako želite da nastavim sa Bloxburgom. Znači idemo jedno 15.000 lajkova na ovom videu. Također lupite taj subscribe i upalite to zvonce. A danas ću vam Sone pokazati kako izgleda kućica. Znači sad ću vam detaljno sve da pokažem, sad ćete da vidite, samo sekunda, da vidim da nisu računi slučajno legli ovdje. Opala, jesu. Komšione, komšione. O, Jesse, komšio, opet ti dođeš. Šta hoćeš, brat moj? Evo, ba dobro je, nije loše. Šta treba? Šta ti treba? Čuj, šta ti treba? Ba vidi, došao sam, ja trebam jedna usluga. Pa ja, pa nisi ti džaba došao, sve se ja bojim. Joj, nisi ti džaba, pa ja ti pomagu, brat moj, da napravimo tvoju kuću, pa ne možeš tako. Ajde, pa moramo se pomagat, komšio smo. Pa normalno, komšio. Jesmo ili nismo komšio? Pa je, jesmo, jesmo. Slušaj me. Šta je, šta je? Ja sad trebao da idem, znaš. Hitno mi iskrso neki posao, ja ozbiljno ti govorim. Jel to seliš ako Bog da? Nije, ne selim, ne selim. Aj, nego posao mi je neki iskrso, tako da sad moram da idem, znaš. Ali doću, ali bi sad samo volio da mi kuću malo pričuvaš, znaš. Da ti kuću priču, pa neće biti nikakav problem, komšija, koliko ćeš? Ja, ostavit ću ja... Aj, dobro, ajde. Koliko hoćeš, ba nije to problem, nego tu trebam... Ma to, komšija, legido, šute, braću, trebam, ba, šta? Ništa, nije nikakav problem, eto, ja ću se kasno večeras vratiti, znači sam nekad oko 2-3, ne znam ti tačno, ali uglavnom kasno je. Tako da evo ti ključevi, a ja sad idem s motorom ću, znaš, pa sam da vidimo. Ma dobro, komšija, ba ništa ti ne skeraj, kuća je nasigurno. Ma ništa, uživaj, ma uživaj ti meni, ajde. Ja komšija hoće da mu čuvam ja kuću, ali mogu neki prank na komšiji da uradim, ništa svi ne skerajte. Uglavnom, kuća izgleda, braćo moja, ovako, međutim, ne znam šta da stavim ovdje u ovom ćošku. Ta možda neku biblioteku ili tako nešto. Ovdje je, kao što i sami znate, trpezarija i kuhinja. Ovamo je moja spavaća soba i ovdje je kao WC, nije kao, već jest. Također u nekim od sljedećih videa planiram da proširim kuću na još jedan sprat, a sad bi mogu malo do komšije da odim ovamo da vidimo šta on sve tu ima u kući, pošto realno gledajući nisam onda sve baš detaljno mogu istražiti, tako da evo nam prilike. I rekao sam znači da bi možda mogao neki prank da uradim na komšiji, a tu je znači da mu prodam sve stvari iz kuće, a? Šta vi mislite o tome? Pošto kad skontate i vi, bratine moje, znači on ima para, realno, ja i da mu prodam sve ove stvari iz kuće, znači njemu ništa ne vrijedi, tako da ono, a i da napravi neki raspored drugi, znači mene je smorio, a kamol njeg, tako da to mogao da uradim, znači kad on reče da se vrati oko 2-3 ujutru. Ipa, pronaći se neka žrtva da kupi, bolan, sve te stvari, ipa, ne skeram se, a, vidi ovo, vidi,
Otkud movo, kad je ovo uzeo, bože ti sačuvaj, o komši je jas napredan, ali Alfica je tu, da li da mu Alficu prodam, joj mogu dobre pare uzeti za nju. Ma ipak mu neću auta dira, znači kako je tako, mogu bi ovi tobogane prodat, ma vidit ću sve o tom potom. E, uglavnom braćo moja, idemo mi da malo prenkamo impeta, da mu prodamo sve stvari iz kuće. Konta prvo da mu prodamo ovaj drugi sprat, znači počinjemo odmah od kreveta, jer bože moj, ajmo ova, ooooo. Jo, impeta što se gotivi, braćo moja bola. Pa krevet onoliko ku, vidi ovo bola. $210, daj, nemoj me zezat. Vidi tepiha $56, da li je moguće ovo? Vidi parabu, razderu, bolam, bolam, pa šta se ovo dešava? TV! TV u njeg vridi kumene, čitava kuća, jel moguće ovo? I pa moja braćo, fine sam ja pare uzao od ovog drugog sprata, šta ću tek uzeti od prvog? Idi me odmah tu da prodam. Evo me na prvom spratu, znači mogli smo na primjer da... $280, ma može. Koliko je ovo? $500, burazeru. Vidi ovog TV-a čovječe, pa jel moguće ovo? Ma ništa ovo, sve se prodaje, ma sve se prodaje, nek se, ma nek se impe komšija brat iznenadi, znači sa stilom, prodat ću mu i ovaj, i može života, ma i tobogan mu prodajem, jebi ga tam, ne vezi, šta mu je ovo neka skakavuna, ma i nju ću da prodam, pa jebi ga, može nam se. E, izgleda da sam sve prodao na ovom prvom spratu, dobar sam, pa dobar sam u razeru, ali realno gledajući više vridio najgore izgleda zbog kreveta, ali bože moj šuc, kupći se pare bala, ma ima da komši obradujem samo tako. Vidio ovu kočeka kuhnja u podrumu, pa ovo nigdje nema u razeru, ma sve se ovo prodaje bez razmišljanja. Vidi WC-a, vidi gotivi, vidi eksplozivi, ma burazeru ide ovo sve na prodaju. Evo ga, tuš kabina, $875, može, $140, daj bo, ma može i to burazeru, e, WC šulj ćemo, o, $133, $133 WC šulja, po čega se? Da ja malo bolje ovdje pogledam da nema kakvog zlata, bolam, šta je ovo čeče, $133 WC šulja burazeru, ma ne vezinju ćemo da prodamo, ma ajde, bit će tu sve dobro. Ja mislim da je to, to znači prodao sam sve burazeru, ma čitavu kuću sam ispraznio, pogledajte ovo braćo moja, ovdje je nekad, ma joj druže, bilo sve full, vid sad ovo. Ali drugi isprat, mislim da za prvi isprat neće biti toliko ljud koliko će biti za drugi, zato što je gor imao onaj veliki krevet skupi, znači krevet je sam vrijedio ne znam nija koliko, imao je onu plazmu ovu, onu garsonjeru tu, ma druže, sve je bilo tip top. A sad pustinja, pa vi ćemo mi borazir, oće li on ikad više mene pita da ja njemu čuvam kuću, ovdje nema tobogana, što je si igrao, igruje se i sad bi on nekad trebao doći, znači već jedan sat, on je rekao da će oko 2-3 već biti kod kuće. E, a sad šta ću da uradim, znači zatvorit ću mu vrata od kuće. Idem zatvor garaže, čisto eto ono, da on vidi da sam ja tu kao obilazio, mada kad uđe, znači, bit će potpuno druga priča. Ej, to je to, ma druže, perfekcija, ona vrata su tamo, ono su otvorena vrata, stan da i ono zatvori. E, to je to, burazeru, joj, sve što mi je preostalo, ja sam da vidim njegovu reakciju, znači, ima komšija da se iznenadi samo tako. Ovdje negdje mogu da se uštekam i da ga čekam. Oj, čovječe, je prošla 5 sati, ovo komšije, braćo moja, još nema, enoga. Joj, sad, sad ćemo da vidimo, joj, oto ja let spavat ko bege, a tek usto ovo ono, kao pravim se ja da je sve u riječ šuti. Komšija! Dobro jutro, komšija! E, gdje su komšija, šta ima? Evo, dobro sam. Malo sam se zadržio, nadam se da nije problem što sam malo zakasnio. Ma kakav problem, komšija, bola, ne, ja zaspo, jebi ga, nemojim šta zamjer, sluša, jebi, ja sam bio umoran, umoran sam bio da valja. Komšija, znači, čarape mi se usmrdile, ma joj, imao sam nekih problema. Komšija, niste... Zasto sam, motor mi bio u kvaru, pa sam čekao, pa ovo, pa ono, joj, komšija, bola, pa, nisu to čarape, to su gaće, komšija, ti se usro. Nije, čarape, komšija, nego... Jes, komšija, života mi ključeve, molim te da idem u kuću, da se okupam i da spavam. Eto, ključeve, umoran sam ko konj. Idi odmor malo, sam da znaš kuće, znači sve, ma sve pod kontrolom, ba ništa se skira. Hvala ti puno, komšija, evo, sa mnom. Gdje ću bolam s tobom? Hoću sa mnom, eto, onako čisto da vidim. Nemoj ba s tobom, ne, sve u jedva, ne, vjerujem na riječ. Hajde, samo ti. Joj, ušao je u kuću, sad ćemo da vidimo reakciju. Šta je ovo? Šta se dešava? Gdje su mi stvari? Šta je ovo? Šuti, šuti. WC! Nema ništa! Pa kako ću se okupat? Komšija! Joj! Komšija! Komšija! Gdje je komšija sad? Komšija! Gdje si komšija? Pa šta ima bolo? Šta je ovo komšija? Pa koji je komšija bolo? Dođi da vidiš. Šta je ovo komšija? Gdje su mi stvari? Pa bile su tu komšija, šta ja znam bolo?
Nemoj biles tu. Dođe ovamo. Aman te neko opljačko komšije. Šta? Ka, jesti, e, alo, dođe ovamo. Šta je bolo? Jesam ti dao da mi čuvaš kuću? Pa ja sam komšija, ja čuvao životam, nemoj me, mislim... Pa, mi... što, kako me onda uspio neko opljačkat ako sam kuću čuvao? Pa šta ja znam, komšija, ja sam zaspao, bolan, ti si rekao da ćeš doći oko 2-3, ja sam dopit zaspao, razumiješ, ne? Jesi neodgovoran, ja ne mogu da ja tebi dao ključ kuću da mi čuvaš, jel moguće? Pa šut, komšija, dobro, ti bez kuće nisi ostao, bolan, šut, dobro je. Jel mene neko zezza, ima... Pa imaš ti dole išta. Oj, komšija, vidi od TV, vidi, e, slušaj, slušaj, bol. Nemoj se, izađi mi iz kuće, izađi mi iz kuće odmah. Šta je? Deba, komšija, šalio se ja, ej. Izađi, izađi iz kuće. Pa šalio se ja, slušaj, bol, šalio se. Šta si šalio? Ha? A vidi ovo, komšija, valjalo mu vama, a? Joj, vidi ovo. Šta je, komšija, dobro? Jalo, šala, šala, bolan, šta ti je budalo? A, jel mi auto bar tu? Ja ne mogu da auto je tu, ma komšija, bol, ja se šalio s tobom, brat. Halo? Šta se šališ? Gdje pa su šali mi stvari? Pa prodao ja komšija, pa produ. Je šut. Šut, ej, dobro sam pare izvukao, sam da znaš. Aj, nabiš te nogom, nabiš te nogom, mrš mi. Devoj ba, komšija, slušaj, ja sam hoću tebe da izderavi. Mrš iz dvorišta. Nemoj ba, komšija. Mrš. Ja smo se to posvađali, jel mrš komšija? Mrš tamo, mrš. Nemoj ba, molim ti komšija, bol. Mrš. Sad ću ja donijet palcu da te udarim. Koga bolam, komšija? Nemoj ba, šalio se, bolam, alu. Komšija, nemoj, dođu vam. Nemoj, komšija. Nemoj, molim te, komšija. Dođu vam. De, slušaj, da ti ispričam, komšija, de, molim te, pa što takav? Makni se od mene, makni se od mene. Sam ispričam, šta je bilo? Šta ćeš mi ispričat? Pa uzmo, prodao stvar, rekao da te iznenadi, htio sam ti auta, ali rekao neć, nema vezi, rekao. Al, pa majmune, jedan, prodao si mi stvari da me iznenadiš, jesi ti normalan? Pa šta fali, ej, komšija, to je baš ono super. Idi, ja, slušaj, bolam, sad ćemo malo za tebe sređivat kuću. Slušaj ovako. Šta je, jesi to ti ko ljudi? Pa ja mislio, komšija, ti ćete obradovat. Ovaj, dođu vam. Dobro. Vidi ovako sad. Slušaj me fino. Sav WC, znači tuš kabinu, ovo ono, prebacujemo kod mene. Ne može, krevet, ne može, komšija. Ovo ono, prebacujemo kod ma, mene. Ma komšija, budalo... Sve prebacujemo kod mene, pa, pa ti lud? Onda, pa ti onda radi šta hoćeš. Pa znaš koliko sam dobio para za ono... Ne tvoje zanimaš tvoje. Me, ne zanimaš po me. Po dobro, ev, daj ću ja tebi ove sve svoje stvari uzeti sebi, novi i tu je tu, jel pošteno? Daćeš mi i pare i stvari, inače ne, policiju ne, zovem. Nemoj ba, komšija, da se zavađamo, pa de, policiju ja se šalio. Pa ja mislio, mi smo neka, ma mislim, ono, komšija mi je ko familija, ja sam se na to odnosio. E, slušaj me ovako, ja sad idem. Ovo ćemo rešiti sutra, jesi čuo? Dobro, odu da komšija, ne, nemoj ti šta... Ne da mogu ni odspavat, ništa. Idi, idi ba, ja, nemoj, nemoj komšija, molim te. Ovako nemoj ćemo, ba, komšija, imao si poda fino, go. E, budali, zaspao u mojoj kući. Ništa, bratne, moje to bilo to sve što se tiče ove epizode. Komšija je nešto se razočarao, naljutio, ne znam šta mu je. Ako ste uživali, obavezno lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i veliki, veliki pozdrav šanta. Vidimo se, čujemo uskoro. Poj!